smo radili ubrzanje, trebalo je da na motoru napravimo ono potpisivanje, ono kočenje. Ja sam bio dovoljno lud da sednem iza njega, kao da me on vozi, ali nema veze, šta sad. Spreman! Schweinsteiger! Die beste Schweinsteiger! Polizei! Mićko sedi pozadi i on treba da šutne ovoga policajca, ali ja moram da... Ja ne vozim motor. Verovatno, kako su oni to shvatili, onda je Pera krenuo to da piše kao neko ove dvojica nešto. Se bacaju po setu. Ok, ajde da uradimo 3 filma i 3 sezone serije i da to bude nekako kraj te sage. Sve je sjebano, srušit ćemo se. Nego sam htio da uradimo nešto totalno drugačije. Kad shvate da smo spremni da radimo zajedno i šta smo sve spremni da uradimo, moraće da nas sasluše. Ne bi bio prvi put da ulica pobedi državu. Nama je zanimljivo da mi odemo korak dalje. Sa nekim elementima westerna, road movija. To stalno s asfalta skrenuli na tu neku travu. Primer da granice ne postoje. Bang, bang. Bio je jedan narod, najstariji narod. Srbi, jebi ga. Nismo mi krivi što smo najstariji. Delo, ubistva, otmice, ulica, služba, država. Ponavljati jedno isto. Mi sad možemo da vrtimo Južni vetar još 10 sezona. Nama je zanimljivo da mi odemo korak dalje. Način na koji ćemo ovu priču ispričati je da bude brend. Ja ću ti imati mater. To je velika priča, brate. Napadnu nas jači, mi iskenje. Svaki deo naredni ima neku vrstu pomaka. Evo, dovoljno epski za tebe. Produkcijski veliki izazov, u svakom smislu veliki izazov. Mi smo se dogovorili da podižemo lestvicu produkcijonu zato što mislimo da je ova franšiza i ovaj projekat za to sposoban, da ima tu snagu, da je publika to zaslužila, da su ljudi naši koji snimaju film i tekako za to sposobni i zato što je nama to zanimljivo. Pa ne znam, meni je to cela produkcija je sve na višem nivou nego što su naši filmovi bili pre toga. Da, ovo je bukvalno Hollywood za ono što se kod nas inače dešava i snima svakog. Da, projekat ni malo ne liči na druge, pre svega zato što je i izuzetno velika ekipa i izuzetno zahtevan projekat pre svega. I serije se inače snimaju nekim tempom koji je za jedan stepenik veći od filma. Znali smo da će svaki dan da nam bude prilično onako zgusnut. Pa to je ludilo, potpuno. Bukvalno radilo se najmanje 12 sati svaki dan, a vrlo često i 13, 14, 15 sati. Dosta ljudi je uključeno u celu proceduru, tako da nije ni blizu nekih projekata koji smo radili do sada. Prosto dolazi do haosa koji je jako teško posložiti. Se taj haos podeli na sektore i onda svaki sektor u svom haosu pripada opštem haosu koji je bila produkcija Južnog vetra. Brate u koloni zatamljena kao Mossad. I kad ti dođu više nešto neće biti kao do sad, Kad ti dođu više nešto neće biti od to poslane. Stvari se rade iz principa, Bakatom geko za nostrane, Pitao je ko ti na kraju ostane, U nama samo je bol, u zemlji debeli je grad. Nazdravi sipa sad alkohol svakom od nas. Prošli za one što nisu sa nama danas. Ton, ide. Kamera. Sad će.
I akcija. Ako pričamo o težini snimanja prema pojedinim sektorima, da svi prime metak. Ja radim u sektoru šminke. Sektor organizacije, team unit. Jedna sam od dizajnera maske na Južnom vetru. Pripadam sektoru kamere. Organizacija unit. Sektor kostimografije. Sektor transporta, vozač. Svaki lik je vezan za svoje vozilo. Bilo je egzotike kao što su Ferrari, kao što su Maybach, GLS 500. Bilo je izazov kupiti tog Escalade-a, koji je, da kažemo, nemag Mercedes S Coupe, koji je redak na ulicama. Bilo je dosta i oštećenih vozila, bilo je dosta, znači, kažemo, scena gde su se vozila maltene uništavala do koske. Škoda nova, koju smo razbili šoferku, haubu, i ona isto bila, razbili smo šoferku, haubu, kao za 3 dana nam treba opet da bude ceo. Vaš, i ja sam, taj auto uništio do toga da je samo za đubre. To je malo da kažemo, baš heavy. Kao predstavnik ekipe cateringa. Danilo, catering. Kako se zovu? Limen. Ćao, ja sam Stefan Stanković i sektora sam catering. Mnogo dobra priča. Najjači projekat ikada. Najviše kafa pije Uroš Vasiljević, vođa snimanja. U toku dana jednog snimajućeg se popije, po mojoj nekoj slobodnoj proceni, preko 120 litara vode. Celoj ekipi da se zahvalim na ovom izvanrednom iskustvu i projektu. I zaboravio sam samo da kažem da je Milošu Bikoviću omiljena voćka na setu nanetove jabuke iz Boleča neprskane. To je veoma bitna stvar. Niko od glumaca nam nije nešto razmažen ili da izvoljeva, ali u suštini mi iz cateringa najviše mrzimo kada moramo da cedimo neke voćkice. Ako moram da navedem nekog, naveo bi Andriju Kuzmanovića, zato što nam traži svaki dan da mu cedimo voće. I naravno svi vole da dođu posle ručka na tortu. Veliko zadovoljstvo i neverovatno iskustvo da snimamo ovaj film zajedno sa svim ovim dobrim, mladim i svakako mnogo profesionalnim ljudima. Hvala vam. Nije film, nego je serija. Pa Kostim je svakako veliki deo odradio umesto mene, da tako kažem. Mogu da kažem da je ekipa koja radi na Južnom vetru fenomenalna. Često vidim ljude koji su obučeni, tako čak i on je postao i popularan, taj način oblačenja, kako se on oblače, samo dobijam pitanje gde je kupljeno, gde je kupljeno. Kao zanimljivo je to napraviti od tih raznih grupacija, da svako je, da se vidi da su malo drugačijem fazonu, a da su iz istog miljaja. Jeste, u drugom sezoni serije sam besomučno kupovala obuću. Balenciaga patike, ove patike, one patike. Kad radiš sa izuzetnim autorima kao što su Jeca, Srki i ostali iz kostima i šminke, nekako jasno je, samo je poenta da se uhvati dobar pravac. Zabavni su, svi su divni ljudi i ne bih nikad menjala ni Srkija ni Ivanu, ja bih uvek sa njima da radim. Pa ne znam, naši glumci su stvarno divni, svi brinu o šminci. Pa nijedan lik konkretno koliko ove rane koje smo imali na kaskaderima, statistima to. Ne znam, tačan broj, sigurno je 20-ak, možda i više. Nikad, brate, ovaj sektor je, to je to. Ne bi menjala. Delimo Božović. Moljki. Delimo Božović. Zapamti, samo moj brat Dalibor. Patna bombe, niko više. Južni vetar u 3 reči. Prikol. To je jedna reč. Pa zato što direktno učestvujem u snimanju kadra koje će biti dalje plasirano na televizije, tako da direktno učestvujem u... Čekaj, stani. Zato što direktno učestvujem u snimanju... Šta sam htio da kažem u piču? Sad da razmislim malo treba.
njive u Titelu, Urban Garden u Ostružnici i Bela reka ulica. Titel je zbog težine same, a ove dve lokacije su zbog kaskada koje smo mi tu radili i to neću nikad zaboraviti i bilo je jako zanimljivo. To Mirjevu 3 smo baš mnogo izvukli kablaže, to neću zaboraviti. Najviše kilometra sam prešao, sad ne mogu specifično da kažem, ali znam da sam na telefon pogledao i da mi je on rekao da sam prešao 15 kilometara tog dana. Taj dan je verovatno bio Urban Garden u Ostružnici. Ovdje nam car u kuvare, a Maraš? Da, bacio pištolj i uzeo kutlečuva. Jevi ga, ne baš sad kad sam napunio Arsenal juče. Poznajem neki ljudi sa što se kaže, sa asfalta i obično oni nose neke pištolje koji mogu da stoje za pasom ili negde da nam mnogo ne štrče, da ne bude budža. Tako da sam birao što manji pištolj. Ali kolege su volele da imaju autoritet. Giju, što se kaže, neka tetka ili bereta. Mi smo radili sa ozbiljnim oružjem koje naravno da nije pucajuće u smislu bojeve municije, ali taj kalašnikov je težak 8 kila, mislim, moraš da prosto se ponašaš sa njim, da ga dobro čvrsto držiš, moraš da imaš odnos ka tome. Jeli, pošto smo svi bili nešto nabrijani na taj kriminal i, kako se već kaže, ubrzanje. Na to ubrzanje, jeli? I onda ja malo iz kontra sam volao tako isfeminizirano da uzem onu utoku i da kažem bang, bang. Tako da smo se bang-bangovali, a to može svašta znači. Bože me oprosti, ajde. Dobar dan, nalazimo se ovde na ostrvu Krk, gde je trebalo biti snimanje Južnog vetra danas, međutim Ljuba Božović, reditelj, odlučio da daje ekipi slobodan dan jer nemamo lokacije. Svi su tu, ostatak deo ekipe ovamo ovde, oni tamo, tako da šefe, znajte da danas je slobodan dan i da nam je pomereno za još jedan dan snimanja u Hrvatskoj. Toliko za ovo javljanje. Studio. Evo sad trenutno snimam, u Rijeci je 12 podne. Sad ću poslati mom kolegi Avramu, direktoru, i da mu kažem da Laki u 12 noću pravi 12 podne. Za televiziju Pink, Gordana Uzelac. To je jako veliki broj lokacija, 90-ak različitih lokacija u nekoliko država. I prosto ta logistika i gomila saradnika iz raznih zemalja i tako dalje, i također internacionalnog kasta. I've been very impressed with the level of excellence and expertise, organization. And the crew is my new favorite crew because in America, the crews and the cast don't intermix that much. And here in Serbia, we're all the same. We're all contributing to the project equally. And both your sound and me, and camera, and wardrobe, and makeup, we're all the same. And I love that. But I think you could take anybody here who's, the DP, camera operator, focus puller, boom, art direction, set design, and put them anywhere in the world, and you won't miss a beat. They're on par with the people that I work with in Toronto, New York, LA, Atlanta. That's how it works. You follow one man's vision. But everything else is a group effort. Within 2 weeks, we felt like we had known each other for 2 years. People on all sides of the camera they're very interesting people to be around. Sve u redu, znaš, skidamo haubu da skaču i Laki, i Ljuba, i Avramović, i ovi moji, znači, i scena, rasveta, svi skaču i kao organizacija, svi i skidamo santimetar po santimetar folije sa džipa. Zato mi se sviđa ova ekipa, zato što svi poštuju svakoga, vezani smo jedni za drugi i svima nam je cilj da projekat bude, što kažemo, što bolji, što uspešniji. Što je glumac uspešniji i bolji, to je profesionalniji. Ne može da se desi da ne zna tekst, ne može da se desi da ne zna šta glumi, ne postavlja suvišna pitanja i pre svega prihvatanje indikacija.
sve to zajedno je bilo jako teško za sklopiti, uklopiti i uopšte uraditi, ali prosto ovaj tim nekako uz sve probleme uspeo uvek da nekako završi. Kapaciteti toga su manje ograničeni u žanrovskom filmu. I to je moj telefon koji zvoni. Mi smetamo ljudima da snime film. Neprijatelji filma, ne slike. Pa jes kako bi bilo snimanje, da nema to. To bi bila milina. Što se tiče zvuka, ja samo mogu da kažem hvala svim ljudima koji su radili, a bilo ih i puno, na snimanju zvuka na ovom filmu, jer su radili herojski posao, svaka čast. Od gepeka, automobila, preko stajanja na jednoj nozi na traileru koji juri, pa do, ne znam, udobnih sofa i kaučeva. Svuda. Ima različitih dana i na različite načine su teški. Ima nekad kad ti je vruće, imaš na plus 70 na suncu i tako dalje. Uglavnom kad su vrućine, a mi smo u kožnjacima ovde i kostim zahteva od nas da non stop ceo kostim bude na nama. This week, a hot new bombshell enters the villa. Ta hladna, oči ti umivala, olovne oklope sa... Najzahtevnija lokacija je sigurno bila Titel, gde smo radili na sred livade, na 4 stepeni bez ikakvog zaklona. Cela ekipa tu lokaciju neće zaboraviti. Vjerovatno zatvaranje kad smo imali u Mirjevu 3. Meni je svaki dan najgori, a svaki dan mi je najbolji. Hoćete svi? Ajmo tamo svi iza mene. Slušaj, želim ti lep dan! Znači, toliko je izazova u danu i toliko je problema, a i rešenja svakodnevno, da prosto ja stalno imam osjećaj da mi je svaki najgori i da ne znam šta me čeka, a onda na kraju dana, kad uspemo da izvedemo stvar, svaki mi je predivan. Onda ima psihološki teški dani kada je frka, treba da se stigne, kasnimo, zalazi sunce ili sviće sunce ili tako nešto. Pa je onda tenzija, ti moraš da ostaneš relaksiran u kadru, a znaš za sve te okolnosti koje te treću. Spremi se. I akcija! Pre neki dan kad smo snimali, zato može glasnije. A najlakše je danas to samo parastos i ja malo popijem rakijicu, pojedem kolačić i prekrstim se ovako, to je lako za glumu. Ne umem da razvrstam ovde šta je najteže, šta je najlakše. Mislim, mi već ovo je univerzum koji je davno stvoren i ja uživam stvarno u svakom danu. Mislim, ne pada mi ništa teško. Ja? Ali odigre za kameru, brate, odigre. Odigre. Kalno me u stranu. Kuća sa mnom su i kad je najgore, Tu pour la famille, ouais, tu connais. Trenutno se nalazimo u Napolju na snimanju serije Južni vetar. Ovde je ekipa, cela. Trebali bi da počnemo da radimo, ali reditelja nema već 35 minuta. Stiže roba grometeljem, diplomatske table granu prelazim. Rotacija je tu, al ne prilazim. Bacam pare, opet ću da napravim. Stiže roba grometeljem, diplomatske table granu prelazim. Rotacija je tu, al ne prilazim. Kolor korekcija dolazi pred sam kraj. Najviše se tu priča sa snimateljem, sa direktorom fotografije, kako će bojno to sve da izgleda, da se tu uključuje i sektor kostima i sektor scenografije, tako da priprema i sam ovaj proces kreće još zajedno sa pripremom celog projekta pre nego što se uđe u snimanje.
količine neke tame, količinu nekog mraka, mi sad kao to koristimo kao jedno izraženo sredstvo da bismo dočarali taj neki svet u kom se kreću likovi ove naše serije. Pokušavamo da gledaoce sada ubacimo u taj svet mraka. To je jedan, da kažemo, trend koji u svetu postoji već jako dugo, a na našem nekom tržištu, na našem polju, kod naših gledaoca, to je nešto novo skroz. I sve što se dešava u Beogradu je predstavljeno u nekim malo toplim nijansama. Konkretno u drugom delu filma ideja je bila da Bugarska bude, da ima taj neki zeleni neonski ton. Pa možda najveća intervencija unutar slike se vidi na tim ruskim scenama. Taj ruski deo priče pre nego što dođu u Srbiju. Prva scena gde se pojavljuju Rusi je neka granica između Rusije i Finske, ako se ne varam, i mi smo to onda kao probali u neku varijantu nekog skandinavskog kolora i neki kontrapunkt svema ovome što se kao dešavalo u scenama koje se dešavaju u Srbiji. To je od starta bila ideja da ta slika, kada se pređe granica između Srbije i Bugarske, da ta slika mora da bude mnogo prljavija nego što je ova naša. Vidi mi jako malo. Definitivno ono što je jako važna karika u serijama ovog tipa jeste DP i njegova ekipa. Momak koga sam ja primetio još kad smo snimali prvu sezonu, gde je radio kao direktor fotografije druge ekipe. On drži kameru, švenkuje, ne sedi za monitorom, tako da on potpuno u projektu. I jedna sjajna stvar, ja stvarno volim takve direktore fotografije, a to su ljudi koji shvataju da njihov posao tu nije isključivo slika, nego da su oni podjednako pripovedači kao što je to reditelj, kao što je to scenarist. Pripada, eto da kažem, mlađoj generaciji DP-eva i neko ko izuzetno poznaje i ceni rad sa glumcem. Retko ko od snimatelja naših domaćih može dobije priliku da mu baš prvi debitanski projekat dugometražni bude nešto ovog tipa, kao akcijni film. Da dosta ljudi ne može se snađe nekako u toj situaciji kada dobije konačnu priliku koju, ne znam, koju iščekuje, želi, ali on je savladao te izazove kojih je bilo mnogo, kao da mu je 10. film. Gde mi on rekao, uopšte nemoj da se opterećuješ time koliko produkcija ima sredstava da ti obezbedi nešto. Ako si zamislio, ako misliš da je to najbolji način da ta scena izgleda tako, slobodno traži i imaćeš potpuno našu podršku. I mislim da je uradio fantastičan posao. Ali zaista mislim da je kao fotografija nešto što je totalno novo i nešto što je po meni jako dobro i nešto što je Lazar kao snimatelj fenomenalno iskoristio kao neko filmsko sredstvo izražavanja. Ajmo lagano režija da se spremi, ide dole. Laganče. Toliko je stvar komplikovana i teška da prosto trebalo je da se uvede još nekoliko reditelja, da se uradi. Prosto mislim da to jedan čovjek ne bi mogao da izdrži, ni mentalno, ni fizički. Ja mislim da je u ovakvim serijama jako dobro da imate što više reditelja. Nije mi prvi put i ovde to je zaista uigran tim ceo, tako da rade kao jedan i male su razlike. S obzirom da je bilo nemoguće da se prosto podele ljudima epizode iz prosto logističkih, produkcijskih razloga, mislim da je svako doprineo prilično na svoj način. Bilo nas je ukupno 5. Direktor fotografije, odnosno ekipa je bila jedinstvena i ona se uvek praktično ponavljala za svakog od reditelja, ali smo istovremeno bili na tesnoj vezi svi zajedno. Mi smo već uigrana ekipa, tako da to nam nije prepreka nego prednost. Već poznajemo te likove i onda mi je zanimljivo samo to da otkrivam neke nove dimenzije i kako ću odigram scenu. Ta različitost među rediteljima kao stvaraocima može samo da doprinese slojevitosti ove priče. Osetio sam se kao svoj na svome. I vodio sam određene likove koji su meni bili zanimljivi u ovoj sezoni. Neki karakteri koji se pojavljuju prvi put u Svetu južnog vetra. Ona pa
jasni su i karakteri, jasna je i priča, jasan je i žanr, zna se sve ko šta od koga očekuje. Svako pristupa podjednako temeljno svakoj sceni. Svaki od njih je na svoj način pomogao da one budu raznovrsne. Seriji koja je akciona, da nekako napravimo i dobre dramske scene. Nismo hteli da napravimo onu zicerašku priču da sad kao uvek u kadru imaš Milicu koja glumi jedno, dve sestre i imamo dublera koju ćemo slikati sa leđa i tako ćemo rešiti scenu na najprostiji mogući način. Hvala lepo, doviđenja. Tako da smo onda angažovali kao supervizora Ivana Koda, koji inače radi VFX. Ovo je najozbiljnija stvar na koju sam do sad naletela. Uopšte nisam sigurna ni šta bi trebalo da radim, ni koliko to ozbiljno može da bude. Dobro, čekaj. Pusti majko, sina neka pije, vidiš da mu ni do čega nije. Neka pije, niko da ne čuje. Ja sam, moram priznat, bio malo, ne u strahu, ali nisam bio siguran kako će sad ta scena funkcioniše bez te muzike. To što je Aleksa napravio mi je bilo bolje, zato što je bilo naše. Zato što je napravio nešto što je imalo sve te elemente, ali kao bilo je urađeno na način Južnog vetra. Bio je i zahtev da to bude moderna elektronska muzika. Ta njegova priča me inspirisala, to bude jedna tema koja je uporna. To je jedan ostinato koji se ponavlja, da dođe do u tom krešendu do te eksplozije, kao što se dešava i u filmu na kraju. Pa da, u Južnom vetru ima ta muzika koju je napravio kompozitor, koja je po meni odlična i koja jako dobro radi u funkciji svega, ali ima taj Avramov uticaj. To je zanimljivo sa onom pesmom, recimo, gde onaj ortak peva malo nerazgovetno, ali to je u žanrovskom smislu tako, nemame, da će s nemame, Ta muzika je nekako, čini mi se, podigla celu stvar. Zvuk tih klubova, ulice. Vezano za Momke iz Crnog ceraka, oni su to prepoznali kao svoje, kao deo, verovatno je možda čak i uticalo na određeni razvoj njihov, stvaralački razvoj. Šta se pije? Mi ja to gavra na razliku u ranama, sad braća okolo mlataraju sa parama. I to smo ukombinovali taj zvuk, drill sa ovim našim srpskim malo elementima, malo turbo folk i to. I dali su nam priliku, mi smo iskoristili, tako da vidjet ćemo se valjda i u sljedeći. Izvini, koliko je sati? Crni cerak, CC2. Ne, koliko je sati? Maja je, brate, 5 glava, gije, to je 3 glave, to. Više nije za hranu, sad ovo radim za luksuz, ne treba kusur, nisam u trkusak, ja sam u duksu, na ručku pam za sumu u plusu, glava na glavu, suza na suzu, glava na taksi, belo na fuksu, voli da eure, trpa u njušku dok gleda kad cepam je bluzu. Klinci mole za motosport, vaš je fazon propao skroz, zelena Skanija, nekad je Španija, nekad to je Kosovo, braća preko Šana, Vala, mala crna, Kolumbijana, krokodila, puna bara, crni cerak, svi bi s nama. To, gotovi. Sada kad smo na granici, nema nazad, bata. Samo nam. Gomila lovu, al mi nikad nije dovoljno. Nemaš granica, pa doručkuješ olovo. Zakonomerno, gdje pravilo je osnovno. Južni vetar, duva ponovo. Gomila lovu, al mi nikad nije dovoljno. Nemaš granice, pa doručkuješ olovo. Zakonomerno, ovdje pravilo je osnovno. Južni vetar, duva ponovo. Is that you, Kelly? To je pre svega umeće režije Miloša Avramovića. Avram je ozbiljno iznenađenje. I zato je Južni vetar u konačištu izgleda najbolje od svih ovih, što je kasnije su došle. Sudbinski je s razlogom nekako Južni vetar odložen na traje 10 godina, jer mislim da u tom trenutku na početku ne bi nikada uspeli da snimamo takav film. Onda se desila ta neverovatna stvar, mislim, to je stvarno pomerilo granice u produkcionom smislu. Smo mi kao klinci imali, brate, u osnovnoj školi šišanje
Klinci pre nas su imali rane i sad klinci posle nas imaju južni vetar. Produkcije i svi ostali su pričali priče samo kako komedija može da napravi ogroman uspeh u bioskopima, a mislim da je Južni vetar to demantovao. Prosto vladala je ta fama da ta vrsta filma kod nas ne ume da se radi. I umeće ubeđivanja Tatjana Žeže. Činjenica da su produkcijski neke stvari prvi put rađene. Koja je uspela da se sa ljudima dogovori tako da oni zaista daju svoj maksimum. Pa Tanja je i neko ko je sa mnom od početka na ovom projektu, bez koje Južni vetar ne bi bio moguć. I uopšte produkcija čine ljudi koji su multidaroviti. Neko postavili smo stvari neortodoksno jer tako možeš da ureješ Južni vetar. Da se sam boriš i da osveš neke granice koje misliš da i ne možeš. I da to radiš do kraja iz srca i ne možeš da pogrešiš. To vredi zato što radiš projekat kakav bi ti želeo da gledaš. Ono onako nekako izgleda naš mirno, taj pera. Dosta čitam scenarija, mnogo sam pročitao u životu i uvek kad čitam beležim ono što primećujem da bi moglo biti bolje. Ovoga puta nisam, ispoštovao sam ih. Meni nikad nisu dali šansu koju sam ja tebi dao. Nikad. Da možeš sam da izabereš. Pa sam sam i birao, care. Mislim, ja nikad ne mislio tebe da krivim za bilo šta. Što mi boli kuraš ti mene da krivim? Ti si već bio na asfaltu kad smo se mi sreli. I moje je bilo samo da te naučim da hodaš po njemu. Pa dobro, malo si me učio i da ga osvojam. Metar po metar. Metar asfalta, da. Bilo je lakše onda, nego sad. Kad je sav asfalt tvoj. Pa da, sad je teže. Zato mi ništa nisi rekao. Sa Karaburme smo nešto skretali ka Mirjevu, sećam se. Onda je Aleksej nešto rekao kao, brate, Mirjevo, ma je rekao, samo su čobani iz Mirjeva. A onda mi je rekao, Ramović ti iz Mirjeva. A onda, brate, su braće. Nema to greške. Priča o Južnom vetru, koji se inicijalno zvao potpuno drugačije, zvao se Metar asfalta, traje od kraja skoro 2006. sa namerom da uradimo nešto novo i sveže. Ja sam u tom smislu kao pitbull, kad uvatim, to ne puštam. Mislim, rekao sam, to zna i Pera, makar ne znam šta da se desi, snimit ćemo kako god znamo imamo, makar ga na kraju snimali mobilnim telefonima. I taj period čekanja je morao, čini mi se, da se desi i samim tim je doprinio do nekog sazrevanja Miloševog i mog i uslovilo je konačno te neke prilike koje su nam omogućile da dobijemo novac i da krenemo da radimo na film. Ja se sećam kada smo radili prvi deo Južnog vetra, da je Miloš Avramović, koliko sam upoznata, a ja mislim da jesam dobro, dugo spremao taj projekat i uopšte i scenariju je dugo pisao i dugo je prijavljivao na konkurs Filmskog centra Srbije. I znam da je bilo onako da sam pomislila ovo je nešto što da Miloš dobro poznaje prosto te likove i zna zašto ovu priču želi da ispriča i da je iskreno. I kao reditelj, i kao autor, i kao na kraju krajeva i producent u ovom projektu shvati šta želi, skupi preko potrebna iskustva radeći na drugim projektima, jer da se to nije desilo, prvi film ne bi bio sigurno onakav. Pa on je reditelj s kojim ja imam fantastičnu saradnju. Neko ko ume i sa jako malo reči da ti da fenomenalnu indikaciju. On apsolutno osjeća naše junake gotovo slično kao i mi koji ih igramo. On je sem kao reditelj indikaciju mora da i kao producent, jer vidi se da je i Južni vetar produkcijski vrlo napredovao od početne te faze. Scenariju koji se tada zvao Metar asfalta, poslao sam mu da pročita, njemu se to dopalo, pitao sam ga da krene da radi tu sa mnom, da mi malo pomogne. Miloš je donao taj žanr, tu akciju, ja sam donao ovu dramu i te neke međuljudske odnose. Da nabacam masu tih stvari koje sam znao, čuo, video, kojima sam mašto razmišljao. A da istovremeno probamo da uradimo nešto novo. Bilo teško i frustrirajuće da se prolazi kroz ta silna odbijanja. To je bio dug put 10 godina. Na kraju se desilo da je film gledalo preko 1 milion ljudi. Recimo Pali kola, Tebra biće sranje. To je za prvi Južni vetar. I kako je taj prvi deo izgledao tako skup, a nije bio skup. Mislim, bila je borba za svaki dinar. Film je koštao jako malo.
Dobro, idi po kola. Kako prođem pored njih jebote. Idi po kola! Jebote, vidi svinje. Šta? Moraš vidi svinje, jebote! Svi resursi koji postoje u stvari ulažu u sam projekat i u seriju. Lokacija, kostim, scenografija, rekvizita, vozila, sve. Onda si mnogo slobodniji da se fokusiraš prvenstveno na ono što je važno, na priču, na glumačku igru, te ne moraš da vodiš računa, da li se sad vidi da je, ne znam, lažan pištolj, ili kola, ili da moraš nešto da kriješ. Ne prave se kompromisi, apsolutno se izvlači najbolje što može da se izvuče u svakom segmentu i u svakom od sektora. Bata Životinje, recimo, bio čovek da je živ, sa svojim iskustvom životnim, da je film, da ne govorim filmskim, ladno mogu da bude u ovoj seriji. I uvek je pomagao klincima. To važi za vrhove jugoslovenskog glumišta. Svi su oni u sebi imali jednu veliku ljudskost i umeli su da prepoznaju kvalitet, pravi kvalitet, čovečnost u drugima koji su je imali. Zaista veliki glumci, zaista mislim da su svi to radili onako maksimalno posvećeno i s ljubavlju i nije bilo uopšte nijednog jedinog momenta, trenutka da je bio bilo kakav problem sa glumcima. Svakako je dobro da je tu i Diklić i da je tu Berček i da sam ja tu. Su ozbiljni teškaši jugoslovenske kinematografije, a i šire. Javi svima da je u Mirjevu svečano otvorena sezona lova. Znači, čekam da me Tankosić pozove. Tamo gde je Tankosić, tamo više nema signala. Ljudi koji su obeležili našu kinematografiju, koji ne rade često i važno je da su oni deo ovog projekta. Gde se trudim da upijam i da učim i da ih posmatram iz dubla u dublu. To je stvarno tako? I onda jednim okom gledam kako oni igraju, a pomislim pa možda nisam dovoljno prisutna da je ona koncentriši se kao sad, nemoj da gledaš kako on glumi, nego ti daj nešto. Ali su oni toliko dobri da te odmah uvuku u scenu. Tu najviše učim kada ih gledam kako iz dubla u dublu menjaju pristup. Glavna stvar kod svih tih velikih glumaca, ono što sam ja imala prilike do sada da otkrijem, a to je da su vrlo jednostavni ljudi. Umeju da cene kad prepoznaju da se mlađi kolegi trude i da žele da se bave svojim poslom na pravi način. Ja sam glumačko dete, recimo Miru Stupicu, pamtim je od svoje 6. godine. Pa i Ujsića, naravno, koji me gotivio baš onako. A neke nije. Neki udar onim pravom, šesticom, cola u glavu i sve snage, jer su mu išli na nerve. I čitav niz glumaca iz bivše Jugoslavije. Šta je najvažnije kod mnogih od njih bilo? Jednostavnost i prepoznavanje te mladosti. I ne mogu da kažem ljubav, ali jedna velika simpatija. A sa Mikijem sam imao i dosta snimanja, kako bih rekao, blagost u mom životu, što sam uopšte imao priliku da budem blizak sa njim i da učim od njega. I Jovana, i Mićko, i Miloš, to su daroviti, talentovani ljudi. Oni će još dugo da rade, da rastu i još dalje i da budu veliki u našoj kinematografiji šire. Au! Nađite ih! Sve! Pobite! Pobite govna majku i jebe! Pa znaš kako sam ja doživeo to kao ovi klinci pre nas su imali rane i sad klinci posle nas imaju južni vetar. Znaš onaj klinac od pre neki dan? Znam, dobro. Pustio sam. Policija!
Imam posao za tebe. Meni je Maki rekao da je to gotovo i da to zaboravim. Problem je rešen. Kako? Tako da više nije problem. Meni je neverovatno koliko ljudi vole južni vetar. Južni vetar je jedan važan fenomen koji je u celoj toj promjeni koja se desila u srpskom filmu. Šta je bilo, bre? Vam prišli? Kto prišao? Šta si ti razmišljao? Sine moj, nisi u stanju da razmišljaš ti, jasno? Ljudi su se brzo ukačili. Sa nekim šmekom i melosom i atmosferom jako dobro pogodila taj neki underground, tragični i duhoviti karakter i narav balkanskih naroda. Sad ne možeš nazad. Ja odavno ne mogu nazad. Brate, šta je ovo, dečko mi? Što si krvao, brate? Mislim da je projekat Južni vetar uticao direktno na menjanje trenda u Srbiji. Sad već bez lažne skromnosti postao neka vrsta kultnog ostvarenja. Ljudi su počeli da citiraju. Ovo je moj grad, malo i moj. Banke, ugovori, firme, offshore računi. Ja znam da je Južni vetar film i svi nastavci su sigurno obeležili ovo neko vreme i mislim da će ostati upamćeni. To je sad postao jedan fenomen sociološki, postao neki brend, nešto što, da kažemo, privlači pažnju, nešto što inspiriše. Jedan full package proizvod koji je plasiran u pravom trenutku. Južni vetar je nešto što se zapravo na nekom podsvesnom planu svima nama očekivalo. Najjača franšiza koju je bilo ko kod nas stvorio, nevezano samo za filmsku branšu, nego kao generalno. Amerikanci izmišljaju, maštaju šta sve ne rade, a mi u novinama svaki dan imamo po jedan scenarijo. Ostaje pitanje zbog čega je zakon odbijen. Vi sad insinuirate neki puč u okviru stranke, mislim da smenimo predsjednika. 100 metaka u minutu, ako ne zagledi. Znaćemo da se 2023. slušala baš ta muzika. Jer mi živimo na takvom prostoru i u takvim vremenima gde je tih priča previše, a mi tog žanra bukvalno nismo imali. I to je važno da je nekako kontekst današnjeg vremena u svakom smislu.